Ovoga jutra pokazat ćemo vam kako se pravi slavski kolač. Pogledajte, držim jedan prelep slavski kolač od prošle godine, a ako ste skeptični da muškarac može da napravi ovako lep slavski kolač, onda vam ovoga jutra predstavljamo našeg kolegu, fotoreportera Igora Marinkovića. Dobro jutro i šta nam je potrebno da krenemo da pravimo slavski kolač? Dobro jutro vama i svim gledaocima. Ovo je prelepo, ovo je vaš rad, jel' tako? Da, to je moj rad pre par godina, ja tako isečem taj gornji deo i onda ga osušim i možda stoji kao ukras. Video sam negdje da ima muzej tih slavskih kolača, kao? Nestvarno izgleda i sad ono što sam ja čula da svi prijatelji od tebe traže da im praviš slavski kolač, ali negde možda korak po korak da naučimo naše gledaoce kako da mogu da naprave, ali što je najbitnije i da ukrase ovaj slavski kolač. Pa, za ovaj slavski kolač je potrebno nevjerovatno strpljenje i ljubav. A ljubav prema kuvanju, recimo. Mm-hmm. Dobro, kada nadođe testo, da li... Šta je? Onda ga premestimo. Dobro. Ma nema žene koja bolje radi od Igora, gledajte ovo. Trećine. I zanimljivo da možemo da sečemo testo sa tim za picu, jel? Jeste, da, može i sa... Da otkrijemo sve tajne. Ovo je jedan način sečenja, a ovo je drugi način sečenja. Evo, sada imamo, znači, 2, 4, 6, 7 delova. 7 delova. Ovo je jedan deo. Znači, njega premesimo, on više ne naraste, je li tako? Samo jedan naraste. Da, da, samo jedan naraste. I sada ga stavljamo ovde, jel? Sada ga stavimo... I razvučemo do ivice, jel? Tako. Ja, ligo. Rolamo. Dobro. Pravimo... Pletenicu. Jeste, da, ali moramo, znači, svaki deo pletenice. Jednu pravimo sa 4 dela. Da. E, sada šta radiš? Sve nam pričaj. Spajaš u kraku gore. Spajamo u kraku, da. I pletemo kao... I pletemo... Kao pletenicu sa 4 kraka. Jeste. To je tako. Sečemo krajeve, jel? Da, sečemo krajeve, da ostane samo pletenica. Sad ću da vam pokažem, to je najbolje. Znači, stavimo na ovaj krug, ali ne od ivice do ivice, nego na... Na sredinu. Na sredinu je to. Tara napgleda da li to dobro ide. E? Sad smo napravili to pletenicu sa 3 kreka. Belance od jaja malo samo umutimo, ne baš pena da bude, ali samo ovako malo. I sa tim lepimo sve što treba da se zalepi na kolač. U ovoj varijanti kad smemo da koristimo jaja, a ako ne koristimo jaja, onda to sa vodom uradimo. Za figurice se koristi totalno drugo testo. Jer sad da kažem šta ide u to testo, znači... Ovo što sam ja napravio, sad je ovo poklopljeno da se ne bi sušilo i mora da bude vlažno. 100 grama brašna, jedna kašičica soli i jedna ravna kašika gustina. Uzmeš to. Dobro. I praviš na listićima. Jo, pa tu stvarno treba strpljenje. Pa treba, da. I sad samo ovako kao... Dobro, shvatila. E, možeš to da... Mogu. Evo, ja neću ništa da... To ovako. Super. Ovako. Ja napravimo kao pupoljak, jel? Da. E? Jo, što je slatka ružica. I sada ovde stisnemo u sredini. I tako sada ružice pravimo i druge. Znači videli ste 6 krugića, rastanjite slatke. 5 može, ali ja sad sam ja imao jedan viška, pa sam... Evo, znači koliko želite ružica, toliko napravite. E sad, možemo nešto drugo da pokažemo. Evo, prelepo. Meni bi ispala kobra, verovatno. A, sad pravimo repić. Jeste. Divno. Vidi ružice. Kako on to sve? Pa si čak sam i ja napravila list.
Ostane nam samo da ispečemo slavski kolač na 200 stepeni 45 minuta. Igore, mnogo ti hvala što si nam pokazao na prvom mestu kako se pravi slavski kolač, šta se treba da upotrebimo i kako se prave ove divne figurice. Ono što jeste zasigurno, to je da vam treba dosta strpljenja i dosta ljubavi za ovaj slavski kolač, a tebi sretna slava danas. Danas je Aranđelovdan i hvala ti mnogo još jedno. Nema na čemu, bilo mi je zadovoljstvo. Ako ste zaboravili kako se nešto pravi korak po korak, možete pogledati u Majstorijama na YouTube-u BGD TV1. Vidimo se sledećeg ponedeljka.